Ja sam Ana. Evo nas na prelepom Halkidikiju u Petkohoriju. Radit ćemo ovoga puta vežbe za trbušne mišiće. Da bismo lepo proveli aktivan odmor, mi smo morali i da bismo se lepo osjećali u svome telu, morali smo cele godine da održavamo svoju formu, a to nam se vratilo dobrim zdravljem. Čak i kad odemo na odmor, moja preporuka je da ostanete bar malo aktivni i to će vam telo jako lepo vratiti i bit će vam zahvalno. A vi ćete imati više samopouzdanja, bit ćete srećni i bolje ćete se osjećati. Ovo su vežbe za trbušne mišiće koje većina vas može da radi, dakle nisu teške. I radit ćemo otprilike 10 ponavljanja svake, tako da možete da mi se pridružite. Stavljamo noge u kolenima, ruke su vam iza glave i samo ne vučemo glavu. Iza i udah. Iza i udah. Iza i udah. Gore i gore, ruke su iza glave. Andrej, dođi kod mame, dođi. Dođi kod tvoje mame, dođi, mama snima, dođi. Još 4 i još 3, tako je, i još 2. Ovo je vežba za gornje trbušne mišiće. I 1 i idemo u izdržaj. Držimo, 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 tako je, tako je. Gore smo. Kaži čao. I možete i ovako sa jednim preslatkim opterećenjima, možete i bez, ići lagano u sedeći položaj i vratite se dobro. Bravo. Idemo gore, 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 gore. I vratite se dole. Lagano, ako vam je teško, rukama se pomognite. Tako je. I još dva puta. Bravo. I samo još jedno. Ajde, Andrej. Odlično. I legnemo. Stavimo noge kao na stolicu. Glavu možete spustiti. Ako je podignete, radit ćete gornji deo stomaka. I lagano. Jedna, pa druga. Vežbe za donji stomak. Kod ove vežbe jako je bitno da vodite računa da vam donji deo leđa ostane priljubljen uz pod i ako vam se odiže, vi ćete samo jednu nogu spuštati i vraćati. A da biste još bolje donji deo leđa izdvojili, odnosno napravili tu podršku, možete staviti ruke pod zadnicu i krećemo jedna pa druga. Dakle, evo, ako imate bebicu, malo dete, možete sa njim lepo odraditi trening. Odlično. Radili smo gornji deo stomaka, donji. Jel možemo dalje? Jel možemo dalje? Jeli si li? Ruke su vam iza glave, pružite nogu i idete ka sebi i vratite. Ovo je lakša varijanta malo pređašnje vežbe i pogađa i gornji i donji deo stomaka. 4, 5, udar, 6, udar, 7, 8, 9 i 10. Idemo s drugom nogom. I krećemo. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, izdah, 8, 9, i 10. Odlično.
stavimo noge u kolenima, idemo lagano u jednu, pa u drugu stranu. Jedne, pa u drugu. Pa u drugu. Angažujemo i kosti. Biti iza glavi, široko lakteri, 8, još 2, 9, i samo još jedno, 10, odlično, odradili smo i kose trbušne mišiće, i sada ću vidjeti da li će mi Andri dozvoliti još jednu vežbu, hoćeš li da legneš? Idemo u položaj skleka, stavite šake ispod ramena, u ravnom ste položaju i idemo u izdržaj. Ako vas slučajno bole zglobovi šaka, slobodno se možete spustiti na laktove, ja ću gore jer propadam u pesak. Dakle, jako je bitno kod izdržaja, nema ugibanja u donjem delu leđa, skroz ste pravi, ravni stomak stisnut. I ovdje vam osim stomaka rade i leđa, rade vam cijelo telo i gornji deo tela. Odlično. Idemo u 4, 3 i još 2 i 1. Bravo. Možemo li dalje da nastavimo vežbe za stomak? Stavite noge ponovo na stočić i jednu, dva, tri. Izda, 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 izda. Još 8 i 7 i 6 i 5, još 4, 3, 2, i bravo, i jedan, kratka pauza, i samo još jedna vežba i završit ćemo set vežbi za stomak. Ajde, samo sin, još jedna, spustite se, možete staviti jednu stoličicu, odnosno zamislite da imate stoličicu ispred sebe. Ovdje ćete angažovati i primicače nogu i stomak. Idemo gore i vrat. Izda i udar. Izda i udar. Izda. Ja imam jedno prelepo opterećenje što se vežbe tiče. Jedan lep kegić. I pravo je zadovoljstvo raditi. Vratimo, 5, stomak vam je stisnut, samo 4, i još 3, i još 2, i 1. Odlično. To bi bilo sve za ovaj dan. Ovo su bile vežbe za stomak. Andri je, pošto je neplanirano ušao, malo smo ih promenili, ali svakako smo pogodili ceo trbušni zid. Vi mi ostavite zdravo, pozdrav sa mora, vežbajte sami, vežbajte sa svojom decom, budite im uzori, pokažite im kako treba da se neguje zdravo i pravo telo. Ako ne zbog sebe, ako vas mrzi, onda bar zbog ovih mališana, zbog kojih smo i tu. Puno pozdrava i vidimo se. Ćao! Kaži.